stih 8. poglavlja. Pošto oni hvale da su oni deca Avramova. Kaže Isus, vaš otac Avram veoma se radovao u nadi da će videti moj dan. Video je i obradovao se. Pazite kakva ova izjava. Vaš otac se nadao da će videti moj dan. I video je i obradovao se. Avram je znao da će doći Mesija. I on se molio Bogu, Bože, daj da vidim. On nije znao tačno kada će to da bude. Bože, daj mi da vidim dan Mesije. Daj mi da vidim taj dan, da vidim Mesiju. Obećanog. Daj mi, Bože. Jel hoćeš? Hoćeš da vidiš? Evo, ispunit ću ti želju kad hoćeš. Uzmi svog sina i odvedi ga na brdo Morija i tamo ga prinesi na žrtvu. I Avram uzima svog sina Isaka i vodi ga na brdo Morija. To je sada brdo Sion, tu gde je bio hram, gde će biti sad za novi hram. I on ga dovodi na brdo Morija. Hoćeš da vidiš dan Mesije? Evo sad ćeš da vidiš. Uzmi svog sina, odvedi ga tamo i prinesi ga na žrtvu. I on ga dovodi tamo. Ali Avram je verovao Bogu. Pita ga sin, tata, pa evo krenuli smo, poneli smo ovde granje i drva i ovo za žrtvu, a gde je žrtva? Gde je žrtva, tata? Avram mu kaže, ne brini se ništa, sine, Bog će se postarati za žrtvu. On je imao beskrajno poverenje u Boga, Avram. I dolaze tamo. Avram pravi oltar i sina postavlja na oltar. Sin je bio mlađi, bio jači. Ovo, šta radiš, tata? Šta to radiš? Mogu da se suprostavi ocu. Ne, nije se on suprostavio ocu. Nije se on suprostavio ocu. Kao što se Isus nije suprostavio svom ocu. On je dobro išao da se žrtvuje za čovečanstvo. I Isak se nije suprotstavio svom ocu. Jer je verovao svom ocu Avramu da će se Bog postarati za žrtvu. I Avram podiže nož da zakolje svog sina. I sad zamislite kakav je to osjećaj. To onaj koji je roditelj, koji ima svoje dete, može da zamisli. Da roditelj zakolje svoje dete. Mislim, to je nešto najstrašnije. To je nešto, nema strašnije ništa od toga. A to je Bog dozvolio da se desi njegovom sinu, Isusu Hristu, da bismo mi mogli da budemo živi. Hoćeš da vidiš dan Mesije, Avrame, a? Ti si otac nacije. Avraham. Am je narod, Av je otac naroda. Jel hoćeš? Evo ti, sad ćeš ono što je doživao nebeski otac, da ti doživiš, da ti to osjetiš. Ono što će doživeti nebeski otac 2000 godina posle tebe. Pošto je Avram živao preko 4000 godina. I kad je on zamahnuo, izašao je anđeo i čitali smo taj tekst. I zaustavio ga i rekao, Avrame, nemoj to da radiš, eno ti tamo ovan u žbunju, njega prinesi na žrtvu. Ali Avram je video dan. Avram je doživeo ono što je doživeo nebeski otac 2000 godina kasnije. On je to osjetio. I kaže Isus, vaš otac Avram je hteo da vidi moj dan. I video je. I obradovao se. On svog sina nije prenao Avram, ali je video. Ovi to ne razumeju. Ali nije Isus to pričao, on je znao da oni to neće da razumeju. Ali Isus je to pričao zbog svih nas, koji ćemo posle toga da čitamo ovaj izveštaj, da razumemo.